Ćao svima, ja sam Jovana, dobrodošli na najmanji kanal na svetu. Ovo je nastavak prethodne priče o tome kako srediti orman u proleće, odnosno prolećne čišćenje ormana, kako se odlučiti koje stvari da zadržiš, koje stvari da se rešiš, kako bi prosto napravio mesto za nove stvari, po mom mišljenju to tako treba da ide. Naravno, tu postoji gomila stvari za koje nismo sigurni šta želimo da radimo s njima. Ja sam našla sistem da probam da ih kombinujem s nečim iz garderobera i da mi se ta kombinacija svidi. Ukoliko ne nađem ništa s čime ću da ih sparim, ja to eliminišem. Tako da, nadam se da prethodni video nije bio dosadan, malo mi je bilo bez veze da spajam sve u jedan video, bilo bi predugačko, to bi tek bilo dosadno, tako da će ovaj video biti malo kraći i krećemo odmah sa isprobavanjem kombinacija. Evo ovako, prva kombinacija, neka pastelna varijanta, ovo mi je ispalo skroz simpatično, zanemarite moje retardirane pokrete i dalje se jako neprijatno osjećam u ovom poziranju, sve u svemu romantično, pastelno, slatko, ova kombinacija mi ipak obećava i mnogo mi se dopada. Sljedeća kombinacija je ova haljina, probala sam da je kombinujem sa džemperom, ne bi li to bilo malo bolje, da bi dobila neku suknju, pošto mi se haljina sama za sebe ne sviđa. Ovo je katastrofa, ovo mi je stvarno tragično, ova haljina, prosto ne znam, slepa da sam birala, bolje bi izabrala, ja mislim, majke mi, ko neka ženturača tetka iz Kanade, tako izgleda. Ovo mi je super, nekako mi se sviđa i kako mi stoji i nekako mi je dobro i za izlazak i za posao i za grad, za sve živo. Naravno, ako vam posao dozvoljava da se ovako obučete, da nemate uniformu, jako mi se sviđa ova kombinacija, super mi je za zimu, možda čak može i za neko rano proleće. Tako da ovo mi je baš prijatno iznenađenje. Sljedeća kombinacija, ovaj šorc, pa ne znam šta da mislim, nekako šta god da sam probala da obučem s njim, nije mi nešto išlo, prosto nekako mi je šlampa velik, mnogo je ovo klinečko za mene, zaista nemam tu taj problem da se kao moram oblačiti zrelo, ne znam kako, ali ovo mi je zaista previše čak i za moj ukus dečije. Evo je čuvena moja haljina nikad ne nošena, koju ne razumem zašto. Probala sam da je kombinujem s 2 para čizama, crne su mi ipak bolje, to jest ne ipak nego definitivno bolje. Bože, koliko ovaj pokret retardiran. Eto, čini mi se da mi je malo mala sad, tako da pravu sredinu sam izbjegla. Ovo sam se malo ispredala sa ovim hijavata momentom. Mislim, ko još čuva stvari za mask and ball. Stvarno sam debil nekad. Evo ovako, ovo je pošmark, ja preko njega prodajem svoje stvari, znači sve što ne želim da nosim, ovdje imam priliku da prodam. Također možete da kupujete stvari koje su možda bila nekad skupe, pa ih je neko kupio i sad prodaje polovno, ili možda nikad niste našli u svom broju. Sad konkretno idem na svoj account, ovdje imam listing od 28 stvari koje prodajem, neke sam okačila ranije, neke su, ako možete primetiti iz sad ovog videa. Možete srčovati znači po imenu brenda ili po imenu predmeta, vrlo jednostavno. U Srbiji je, čini mi se, najsličnija stvar za prodaju stvari kupujem, prodajem, tako da ukoliko niste razmišljali do sad, možda biste mogli da probate da prodajete tamo stvari i iznenadit ćete se koliko je korisno i dobro da se rešite neke stvari iz ormana koje vam više ne trebaju. Evo me opet, vidjeli ste otprilike kako sam probala da kombinujem stvari i sa čime. Ono što moram da kažem jeste da sam se odlučila da neke stvari eliminišem. Što se tiče prve stvari, šta sam prvo ukla? Što se tiče crne haljine, odlučila sam da je dam, mislim da mi je premala, prosto imam previše sukanja, tačno je da crno ide u sve, ali mislim da već imam dovoljno i crnih suknji, i teksa suknji, i različitih drugih suknji i haljina, tako da mi jednostavno ona ne služi svrsi, mislim da mi ne laska linije, da je nosim samo za sebe, da je više za neke mršavice, prosto imam šta da nosim umjesto toga, imam crnu varijantu da to sve izgleda vrlo slično, nema potrebe za njom, tako da sam nju odlučila da eliminiram. Što se tiče suknje, one zlatkaste iz Zare lepršave, nju sam odlučila da zadržim. Ova pastelna varijanta sa džemperom mi se jako sviđa i mislim da je super za neki prelazni period ili ako je zima, onda da se natrnuta na neku jaknu, dobru, debelu, odnosno na neki kaput, a da je ovako super za neko hladno proleće ili jesen, tako da nju definitivno zadržavam. Što se tiče žutog šorca, tu takođe
neću ga zadržati. Mislim da bi kombinacija s crnom bila previše dosadna i očigledna, tako da sam se odlučila za taj duks, međutim mislim da na taj duks bi mnogo bolje išao i teksa šorc i bilo koji drugi šorac i da jednostavno malo mi je čak i velik taj žuti šorc da se on razglavi ili sam ga ja uzela u nekom većem broju, ne znam šta je, prosto mislim da mi ne treba, da nije ništa specijalno i da mi samo uzme mesto u ormanu, tako da se i njega takođe rešavamo. Što se tiče teksta šorca koji sam isekla, tu se desila jedna nezgoda. Evo ga šorc o kom sam pričala, ono što se desilo to je ovo. Tako da to ću probati da ušijem, ovo treba još da se iščupa, pa da vidim na što će da liči, ako valja zadržavam, ako ne valja ne. Ovo je šorc koji sam takođe bila isekla i koji je mnogo dobro ispao, mnogo bolje ispao od prethodnog, tako da šta da radimo. Probat ćemo da ga spasimo, ako ne uspe, bože moj, na greškama učimo. Probat ću da ga ušijem kada se setim jednog lepog dana, što će biti verovatno svaki put se setim kad se negde van kuće, da naručim onaj kao prenosnik za američku struju, jer imam ovde mašinu za šivanje, tako da ću probam da ga zašim. Ako to ne izgleda previše jeftino, zadržat ću ga, ako izgleda bacit ću ga, šta sad radim, odnosno donirati. Iscijepala sam ga, zanila sam se kada sam kidala celu skanenu, tako da šta je tu je sada? To je propalo. Što se tiče plave haljine, tu moram da kažem da mi je to definitivno ne, da izgledam kao neka sredovečna tetka u tome. Materijal, kroj, model, znači sve je totalno out, to ću prvo možda da prodam s obzirom da nikad nisam nosila, a ako ne uspem donirat ću i to je to što se tiče te haljine, prosto ne znam šta mi je bilo da je uzmem jer mi je jako odvratna. Što se tiče plave suknje, ona mi je super ispala na kraju, mislim da je super za neki posao, ukoliko idete na posao pa vam treba nešto malo ozbiljnije, super je možda za neki izlazak, ručak, nešto tako, prosto kad dođete malo da se sredite. Zaista čini posao, čini mislim da mi se malo razglavila, probat ću da je sredim, nekako možda kad se malo to opegla s unutrašnje strane će možda malo se povuče, ne znam, nisam sigurna. Sve u svemu nju ću takođe zadržati i što se tiče srebrne haljine, kad sam je kupila bila mi je velika, sad mi je malo knap za moju figuru jer sam ja u ovom bok delu malo me ima više, tako da ostavit ću da vidim koliko izgubim možda neki kilogram nekim čudom, onda će možda i da bude onako prijatnije. Sad mi deluje da je malo kratkasta pa se ne osjećam tako previše prijatno u njoj, čini mi se ono kad se sagnem da bi mi ispala cijela guzica. Ali neka je za sad u ormanu pa ćemo vidjeti. Ne znam da li sam još nešto zaboravila. Nadam se da nisam. Da, eto, to je bilo to. Kažem, eto, tu se još malo gomila probrala, još sam nešto odlučila da stavim sa strane, a nešto još da doniram, tako da jako mi je drago da sam bar orman opet ispraznila za još jednu kesu kako bi mogla da ga napunim sa novom kesom, nekim novih stvari. Tako da, eto, to je bilo to od ovog videa. Pišite mi kako vi sortirate svoj orman, da li vam je teško da se rešite stare garderobe ili to radite sa lakoćom, kako se vi odlučujete, da li vam je nešto nedovoljno drago da ga zadržite ili ne. I naravno, pišite mi ukoliko imate možda neku ideju šta biste još volili da snimim, a mi se vidimo sledeće nedelje. Ćao!